Uz podršku Ministarstva prosvete i klijenata banke, korisnika humanitarne Mastercard kreditne kartice Eurobank Direkt na Veliko srce, školi u Boru je obezbeđena neophodna računarska oprema koja će poboljšati kvalitet njihovog obrazovanja. Ovo je naš prvi samostalni društveno odgovorni projekat. Mi smo inače kompanija koja gaji društvenu odgovornost od samog početka poslovanja i dugo godina smo sarađivali sa različitim fondacijama i institucijama i pre 4 godine smo odlučili da samostalno krenemo u jedan projekat. Dakle, projekat Škola kao nacrtana za vas je naš prvi samostalni projekat, traje već 4 godine. Ovo je 10. jubilarna donacija koju obavljamo ovdje u ekonomskoj trgovinskoj školi u Boru. Kroz ovaj projekat banka je potvrdila svoje strateško opredeljenje da ulaže u razvoj mladih ljudi i stvara bolje uslove za njihovo buduće profesionalno usavršavanje. Digitalizacija u obrazovanju je među prioritetima Ministarstva prosvete koje daje podršku ovakvim projektima. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u svakom slučaju podržava ovakvu vrstu projekata, jer oni u mnogome pospešuju kvalitet obrazovno-vaspitnog sistema, omogućava ono što sam se ja uverio i lično danas obilazeći kabinet, da deca savladaju praktične vežbe koje će im omogućiti da se odmah uključe u rad. Ekonomsko-trgovinska škola u Boru je učestvovala u brojnim projektima do sada, ali je ovo sasvim drugačije iskustvo, jer su u pripremi kabineta imali ne samo podršku gradske uprave u Boru, već i samih učenika i roditelja. To je zaista donelo veliku radost našim učenicima i nastavnicima koji će raditi u tom kabinetu. Moram vam reći da su oni osmislili sami izgled kabineta, da ne kažem da su sami radili na krečenju kabineta, uređivanju, a mi smo tu bili da im budemo podrška i pomoć. I bili smo. Roditelji su obezbedili stolice, škola je nabavila kompjuterske stolove, grad Bor je zamenio podove. Na ovaj način kabinet će dobiti novu namenu, a nabavkom softverskih paketa računari će se koristiti za agencijsko i hoteliersko poslovanje kod turističko-hotelijerskih tehničara i ekonomsko poslovanje i računovodstvo kod ekonomskih tehničara. Idem u ekonomsku školu u smer ekonomski tehničar. Prva sam godina i za naš smer je veoma korisno da imamo kompjutere, računare i brz internet. Trenutno radimo u Wordu i Excelu, ali do kraja 4. godine ćemo raditi na još programa i još više ćemo koristiti računare, tako da nam je to veoma korisno. U saradnji sa izdavačkom kućom Laguna i muzejom Dom Jevrema Grujića, Eurobank Direktna je obezbedila mogućnost da se srednjoškolci širom Srbije upoznaju sa različitim kulturnim sadržajima i to u okviru svoje škole, tako da su se danas družili sa novinarom i piscem Vanjom Bulićem.